banalne stvari. Zdravo, živo. Kako da prihvatimo kad nas neko neće? Kako da znamo ko je stvarno dobar za nas, a ko nije? Kako da odustanemo od toksičnog odnosa ako taj partner ili partnerka odgovaraju najvećem broju nekih naših zacrtanih kriterijuma? E pa to su samo neka pitanja o kojima ćemo da razgovaramo sa dvoje ultra interesantnih sagovornika koji su više nego stručni za ove teme, a to su Divna Milovanović. Divna, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Po prvi put, evo, i baš mi je drago da se družimo. E, jest, i meni je drago. Dobila si sina pre 5 mjeseci. I dalje su ti objave vrlo aktuelne. Jesu, i sad me mnogi onako zezaju kao dobila si muško dete, sad ćemo da vidimo da li ćeš da pogaziš sve o čemu si pričala, ali trudit ćemo se da od njega ne napravimo maminog sina. Dobro, ima vremena, tek ima 5 mjeseci. I Nemanja Milović, fitness edukator, influencer, dobrodošao. Bolje te našao, Sneža. Uvek mi je prijatno ovdje ovako u studiju i ispričamo se o nekim malo temama o kojima se ne priča svaki dan, ili tako, ili se priča, ali malo iza leđa nekih ljudi, tako da ti uvek pozoveš direktno, pitaš vrlo direktno pri pitanja. Naravno. Sva sreća, gosti su ti otvoreni, direktni, tako da. Jeste. Ja verujem da ćemo sada mnogim, pre svega mladim ženama, a boga mi i nama koje smo u srednjim godinama, razjasniti ne samo ženama, nego i muškarcima. Što misliš, su i muškarci toliko zbunjeni koliko im je žena? Mislim, ipak sa svoje strane. Muškarci su više zbunjeni. Znaš, manje su zbunjeni. Pa znaš šta, oko nas je ono dosta crno-beli svet. Mi nemamo toliko pitanja, ne postavljamo toliko pitanja. Možda bi trebali, ne kažem da ne bi. Međutim, kod nas je nekako, barem muškarci, moje mišljenje je da misle da su stvari mnogo, mnogo jasnije nego što stvarno jesu. Aha. E sad, i to je ekstrem u desno, a žene imaju najekstrem u levo, što postavljaju previše pitanja za najjednostavnije stvari, pretvaraju u dosta, dosta kompleksne, ali to je i tema ove emisije. Da. E pa dobro, onda je dobro da razumemo kakvi smo, pa znači overthinkujemo, što se kaže. Tako je. Previše analiziramo. Divna, šta to muškarci misle da je jednostavno, a ženama nije jasno? Manje više sve pojednostavljuju dok mi sve komplikujemo. I tu onda da se nađemo na toj sredini, na pola puta, ja mislim da je to najveći deo posla. Jer žene vole da zakomplikuju i da neke stvari koje su stvarno jednostavno u smislu to što ti neko kaže ili to što uradi, upravo to i znači. Mi volimo da tražimo neka skrivena značenja, da tražimo u tome neku skrivenu nameru, da sebi možda neke situacije ulepšavamo. I recimo baš to nejavljanje ili nestajanje nakon nekog viđanja, žene umeju onako da zakomplikuju, pa sa drugaricama još dodatno da razviju teorije, dok nekada zaista neko... A šta? Zašto obično nestaju? Ako izuzmemo moment da mu se možda ne sviđamo. Pa to je najčešći moment zapravo. Što se kod nas nađe na posljednju. Jednu sitnicu. Ako izuzmemo tu jednu sitnicu, ovo ostalo može biti svašta, ali ništa što bi nam išlo u prilog. Odnosno, da li neko manipuliše, da li namerno igre igrice, da li to radi svesno, ciljeno, da drugu stranu učini nesigurnom, ali ništa što zapravo šalje neku poruku da je reč o odnosu koji može da postane kroz vreme kvalitetan. Znači, neće postati. Ako vas neko ghostuje, popularno rečeno, je li može neko da prevede šta to znači? Jel znaš ti šta znači ghostovanje? Pa to je ono, sinujem te pa ti odgovaram poslije 6 sati, a video sam poruku. To je ono, je propušteni poziv, a javit ćete se prekosutra. To je ono, dogovorili smo se u 5, jel može ipak preksutra ili naksutra ili sljedeće nedjelje ako ti odgovara. To je taj neki ghost. Ili ono, lajkujem ti samo, vidim ti svaku objavu i svaki story, ali se ne javljam. Ima i toga, jel? A dobro, to nije ghostovanje. Ghostovanje je baš kada neko samo nestane. Tako je. Sve deluje da se razvija u nekom... Ipak sam bumerka. Za ghostovanje ti treba prva interakcija da bi neko nestao. Upravo. A kroz lajkove i kroz komentare ti nemaš interakciju. Ne. Ili kroz ono gdje vidiš storije. Da. Ghostovanje dolazi uglavnom kada deluje da je sve super, da se sve razvija baš onako kako bi žena želela i onda taj neko samo nestane. Bez objašnjenja, bez bilo kakvog racionalnog opravdanja. I onda se javi posle 2 dana, 2 nedelje sa nekom pričom sa žene koje ima mnogo razloga. Ono što sam ja negdje često vidjela u okruženju je da taj neko verovatno se viđa sa još par žena i onda prosto gleda gdje će pre da mu pažnja pretegne, tako je. Ili da prosto nije dovoljno zainteresovan i da od starta postavlja granicu da to neće biti odnos koji je ozbiljan, nego da stavlja do znanja, je, vidjet ćemo se samo povremeno, ali žene od toga razviju čitave teorije i to... Uglavnom bude ono, previše mu se sviđam pa se uplašio. A to je posljednje što je istina. To nikad nije istina. To nikad nije istina. Ne postoji da se uplašio.
Mislim, vidi, 1%. Sigurno postoji, da. 1%, ali su s razmere ne 99%, nego 1%. Ovaj, ali šta? Šta kažeš zašto ga ustaje? Doktorirala muški mozak. Ovaj, to mi se sviđa. Sve što si rekla, skroz ju pravu. Vidite ovako, muškarac ispipava, probava i postavlja granice. Ako vi pristanete na te granice, da može da vas zove kad god, da može da vas odloži 2-3 puta i da vi dalje pristanete, da može da vas ghostuje, sad što smo objasnili, taj muškarac ne traži ništa kvalitetno i dugoročno od tog odnosa. Šta on traži? Traži eventualno kratkoročni odnos ili traži nešto što se zove ono rezervno sedište. Što žene su doktorirale u tome. Da. To i muškarci rade, ali naravno. Ali šta ćemo s tim, izvini, prekidam te, što žene misle, da, ali samo još malo da se on zagreje za mene, pa će onda da hteti nešto. Najveća ženska laž ikada. Ja mislim da je to potpuni promašaj. U smislu, žene, ako već žele da privuku nečiju pažnju, to će preuraditi time što su postavile granice, pa možda taj neko pomisli, čekaj, ova žena ipak drži do sebe, zna šta želi. A ako ti pristaneš da pomeraš svoje granice i da prosto negde podilaziš tom muškarcu, nadi da će se on predomisliti, uglavnom se desi obrnuto, da on nađe neku ženu koja ga je odbijala i da toj ženi koja je na sve pristala u nadi da će onda promeni mišljenje, onda bude još gore i još teže to podnosi. Najmanja. Jako mi je zanimljivo, ono što žene često ne znaju je kakav one odnos u stvari žele. I zbog toga one ne znaju gde da postave jasne granice. I tu se dešava u tom upoznavanju, formiranju odnosa ozbiljna komplikacija i ozbiljna kompleksnost. Jer žena da zna, ok, znači vidim potencijal u tebi za kvalitetan, dugoročan odnos, ali ja za taj odnos tačno znam koje granice imam. Da. E, da je to, ali problem je što na početku žena ne zna to. Da li za kratkoročan, za dugoročan, da li uopšte jeste, da li nije. Pa najveći broj žena je za dugoročan odnos. Da, da. Osim ako su udate, pa mislim, traže neku dopu. Put ka dugoročnom odnosu je postavljanje kontrole i postavljanje granice. Tako je, bravo. To je formula. Šta znači to kontrola? Pa postavljanje granice razumem. Da. Kontrola je, kontrolišem šta mi se sviđa i ne sviđa. Znači, ako sam primetila nešto da mi se ne sviđa kod muškarca, ja ću to odmah da mu iskomuniciram, jer ovo je nešto sa moje liste koje je a prioriteti, znači posle 5 meseci će još da se pogorša. Posle 5 godina to je razvod. Znači ja ću odmah da kontrolišem to u smislu, evo vidi, ovo mi se ne sviđa. Tako je, imamo komunikaciju, a možda mi objasniš zašto to stalno radiš. Ne osjeća se dobro, nije mi dobra emocija oko toga. Da. Ta komunikacija, to je ključ i sami znamo. I to ne komunikacija verbalno, moj argument protiv tvojeg argumenta, nego komunikacija koja se odnosi na emocije. Znači, moj osjećaj je takav zato što si to uradio. Ne kažem da si loše uradio, ne gađam te argumentima. Da. Ne napadam te, nego je to moj osjećaj. Ajde zajedno da mi pomogneš da ga rešimo. Da, da, da. I to ne samo žene prema muškarcima, i muškarci prema ženom. Znači, to muškarac jedan kad osvesti, on dobije moć. Moć se zove ranjivost, otvorenost, empatija, ljubav i tako dalje. Taj muškarac, ako se doda na to muževnost, da je zaštitnik, da je pravi muškarac, da zna gde ide, da je vizionar, da privređuje. Koliko je takvih, Nemanja? To ti kažem. Ti si sada otišao baš u jedan mali procenat. To je jedan... Ajde da napravimo... To su baš retki muškarci. Da, ali kako muškarac da ne pobegne od ranjivosti? Jer oni čim se malo više vežu, kao i žene, one se odmah uplaše da će sad biti povredljiv jer mu je ovaj neko previše važan i onda kreće, šta onda kreće? Koji onda mehanizmi odbrane? Izvini, odgovorit ću ti, ja stao sam na ovom jako mi interesantno. Ovako, put ka pravljenju takvih muškaraca je osvešćivanje da je to muškarac. Tako je, upravo. Zato što mi smo odrasli u kulturi mačo mena, alfa mužijaka i tako dalje, gde su nam samo filmovi, pesme, kultura, sve vaspitanje su nas učili da mi moramo biti pravi muškarci. U značenju. Ne postoji problem, svaki problem ispod tepiha, ne postoji otvorenost, ne postoji ranjivost, to nije muškarac. Zato nova definicija muškarca, ovo što sam malo pre rekao, i mi to kad osvestimo, upravo si ti, retki su to muškarci. Ali zato što nismo rekli, radi na tome. Ali imaš i pravo. I zato što imaš pravo da sve to imaš, a da i dalje budeš pravi muškarac. Apsolutno. I onda pogotovo ako nađeš partnera koji ti podržava obe strane. Šta znači obe strane? Obe strane. I tvoju ranjivu stranu i tvoju mušku stranu. I da upoznaje, podržava, oslobađa. A ono što žene često rade je
ulazeći više u mušku energiju, one ubijaju skroz tu ranjivost i bilo kakvu nežnost kod muškarca, zato što je, u prevodu šta će mi, kod muškarca. Aha, a da, i ona ne zna u stvari šta je to pravi imamo, muškarac. Imamo mi dosta predrasuda. Ni žena ne zna šta je pravi muškarac. Ona hoće mačo mena, ali sa emocijama. A kad on pokaže emocije... Ja sam mislila da si ti mačo men. Da. Zašto si sad? Ili mačo men... Znaš kad žene kažu, poješću ga. Da. Čekaj. Znači, ne. To je znači da ćeš da mu ubiješ ovu stranu zato što on postoji i ti hoćeš da uđeš u mušku energiju umjesto njega. I zbog toga nećeš da dozvoliš odnosu da se formira biološki kroz žensku i ženski i muški princip. Da. Ne, nego ti hoćeš da mu izazoveš muški princip i da ga pojedeš. Da. To je u startu, da. Odmah molim te, prekidaj, pusti tog čovjeka da ide dalje i tebi će prijeti da ti ideš dalje. Oboje super. Da, pa ko odgovara takvoj ženi onda? Kakav bi takvoj ženi muškarac odgovarao? Mnogo, mnogo jači od nje, jer njoj smeta to što je ona u muškoj energiji i njoj treba izrazito muška energija da je stavi na mesto. Da, ali to je možda nasilan ili manipulator ili narcis. Uglavnom bude narcis. To je ono što se često desi, jer žene koje su često u muškoj energiji uglavnom teže za time da neko konačno se pojavi ko je jači od njih, a narcisi jako dobro imitiraju ono što procene da žena želi i onda se predstave upravo u tom svetlu i to je to o čemu smo pričali, konačno se pojavio taj savršeni, taj pravi, ali vremenom... Vremenom, da. Ali rješenje za takve žene... Odnos postoje toksičan. Tako je. Rješenje za takve žene, pošto ih ima mnogo i sve ih je više u 21. veku, to je ono... Pa, bore se žene same i onda jako mnogo ojačaju. Tako je. Tako je. Rješenje je da one osveste ovo sa što mi pričamo. E, čekaj, sam ja ta žena, sam ja previše u muškom principu, ali ja izazivam muškarce oko mene. Jel mi se takmiči i kad se ne takmiči i tako da... Ako jest, ona treba da se i dalje osnažuje. Ali u žensku stranu. Šta je osnaživanje u žensku stranu? Snažna žena nije ja idem prva, ja sam brza, ja sam preduzetna, ja sam moć, mišići, ja ću sad sve umjesto muškarca. To nije snažna žena. Da. To je snažan muškarac. Da. Snažna žena je negujuća, empatična, brižna, svetla energija. Isijava iz mene svetlost, isijava iz mene ljubav. To je snažna žena. Mi smo pomešali princip snagu, smo stavili i u jednu i u drugi polaritet. Da. Da, divno prokomentariš ovo pa da vidim šta ako muškarac zapravo je negdje manje prodoran nego žena i šta ćemo onda sad, jer to je isto kompatibilan odnos. Onda žena grabi, ali muškarac se ne osjeća ugrožen. Meni je upravo ovo što si rekla negdje iskustvo da velika većina tih jakih žena zapravo jesu takve zato što ih je na neki način sticaj okolnosti na... Izvinjam se. Stice okolnosti ih je naveo na to u smislu da su usled nekih situacija morale da razvijaju i taj muški princip i onda dođemo do toga da žena postane na neki način kao muškarac u nekim situacijama, da se sama bori, da preduzima inicijativu, da je agresivna, da je aktivna, ali nijedna žena se ne osjeća dobro u tome. To je ono što je jako važno i upravo da bi se i žene vratile sebi, odnosno da bi se vratile u taj ženski princip, mislim da je jako važno da radimo na tome da postavljamo ne samo pravu definiciju toga šta je snažan muškarac, nego i šta je zapravo snažna žena. Jer mnoge žene upravo iz te želje da ne budu u podređenom položaju odlaze u drugi ekstrem, pošto je jedini način da ne budem podređen odnosu na muškarca, da ja postanem neko ko je kao muškarac, dominantna. Ja bih hvala da mi počnemo i da malo više cenimo te neke tipične ženske karakteristike. I onda bi se tu negde izbalansiralo. Pa upravo ovo što je Nemanja rekao, ta ranjivost, požrtvovanost, negujuća priroda, to jeste zapravo nešto što je jako lepo kada žena ima, ali u današnje vreme mnoge žene upravo zbog toga bivaju u nekom položaju koji nije povoljan po njih i onda izbjegavaju to. Da, misliš da ih onda neko podcenjuje zato što su samo to. Tako je. Upravo to samo žena, samo domaćica, majka. Da. Mislim da pravi muškarac u muškom principu, u muškoj energiji, najviše poštuje takvu energiju koja donosi mir u prostoriju. Znate ono kad uđe žena, pa što je kažu, pogleda je kao vila. To je prava ženska energija. Pa kako si mene opisao sada? Evo, to vam je te vila, pogledaj ovu kosu, ove ekstenzije, kako sam se danas namestila. Kao da sam znala šta ćeš da istakneš. Da. Ali vidite kako pričaš, mirno je. Šalu na stranu. Izvini, vila znači ulazi u prostoriju.
I ono što ja uvek kažem, ja uopšte ne krivim i kad ovako pričam, onda dosta žena se nekako osjeća prozvanom. Kao da ja pričam njima, ono što ja sam svestan... Što ne znači da ona treba da se odrekne karijere. To isto moramo da definišemo. Baš sam to teo da kažem. Niti da odustane od sebe koja je prodorna, sposobna, snalažljiva. Sistem je pravi tako. Znači, sistem je izjednačio muškarca i ženu i kao rekao je ženo, vidi, ti moraš da preživiš. Ti da bi preživjela, ali mnogo ti je lakše da si u muškom principu. Pa da. U suprotnom zavisiš od muškarca. U suprotnom zavisiš od muškarca ili egzistencijalni su ugrožena. To je tačno. I tako da, nisam ja protiv toga, nego sam, kada žene dostignu stabilnost, žena je jedino iz stabilnog položaja, egzistencije, šta god to značilo, mentalno, finansijske, fizičke, stabilan, siguran položaj, ona može da onda osvesti, aha, čekaj, polako, dostajem, aj vraćam se sad u ženski princip, u žensku energiju. Da, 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 tako je. Ajde da vidim malo da li ja mogu da me neko vodi. Tako je. Ajde da vidim da li mogu da me neko vodi, da vidim da li mogu da brinem, da negujem nekog, da ga čekam, da ga podržim. Da. Ali upravo da bi žena koja je toliko već izgrađena i jaka nekom dopustila da je vodi, taj neko zaista mora da bude uverljiv. Tako da to ili često budu ti manipulatori ili zaista ove retke zverke što je Nemanja spomenuo, ali njih je stvarno najmanje. Barem još uvek dok ne krenemo malo više da motivišemo ove mlađe naraštaje da budu takvi. Ali šta ćemo sa muškarcima koji se takmiče sa ženama? Kako tu sad da namestimo to? Tu imamo ove koji... Ili ih poriču. Znaš, vrlo je teško da ti nađeš nekog koji izgleda kao pravi muškarac, da ne dođe da ti poriče sve ono što ti jesi. Kako bi te spustio, kako bi, ne znam, ubio samopouzdanje. To se posebno dešava kada je žena jako uspešna, kada nađe nekog muškarca koji ne mora da bude manje uspešan, ali je dovoljno da se osjeća da ga njen uspeh ugrožava i da taj odnos može da bude ugrožen time što ona ima izbor, što može da ode kada joj nešto ne odgovara. I onda se često radi ako neko nije ekonomski zavisan od tebe, znači finansijski nezavisim, hajde da te učinim emotivno zavisnom. Ili da ti urušim samopouzdanje pa da ti poveruš da nisi ništa specijalno i da ti ja negdje činim što sam s tobom. Ja znam jako puno žena koje su zaista po svim mogućim parametrima iznad proseka koje veruju da praktično ne bi ni mogle da nađu partnera ako bi se recimo ta neka veza ili brak okončila. Da, ali da li su to zapravo, ja znam da su narcisi skloni tome, manipulatori raznih vrsta, ali mislim neke žene serijski, ja imam neke drugarice, poznanice koje serijski nailaze na takve muškarce koji ih stavljaju, a pritom prelepe. I vi ih biraju prije nego ne ilaze. Misliš, one biraju njih ili oni biraju te muškarce? Biraju se međusobno, kompatibilne patologije. Tako je. Odnosno, to što je neka žena uspešna, što je neka žena lepa, nekada je upravo posledica osjećaja nedovoljnosti. Pa ona je jako puno radila na sebi. Se bori. Tako je. I to uopšte ne mora da bude u skladu sa time kako se ona osjeća po pitanju sebe. Ja najveći broj nesigurnih žena znam među nadprosečno lepima i nadprosečno uspešnim. Da, Nemanja, što ti kažeš? Pa isto sam teo da te zaustavim da kažem kako misliš ne ilaze. Pošto mi ne ilaze je reč kao da sam sad ja na nekom putu pa sam naišao odjednom na neku planinu. Ne, nego sam ja izabrao svoj put. Isto je tako devojka ili žena izabrala tog muškarca. To je kompatibilnost. Sad, neki ljudi su kompatibilni po traumama, neki su po patologijama, a neki su kompatibilni po nekim lepim stvarima, recimo ljubav. Recimo je neka energija koja je smirujuća i jedno i drugom odgovara. To su zreli odnosi obično, neko razumevanje, empatije itd. Međutim, ja uvek kad kažem, kad slušam neku drugaricu koja im priča kako stalno nailazi na neke muškarce manipulatore, na neke muškarce, ja kažem, čekaj, ne ilaziš, ko ih je izabrao? Pa kako misliš? Pa biraju oni nju. Čekaj, ko je im je dao znak? Muškarac, on uvek traži znak od žene. Neće on da kaže, nije preistorija, pa preko ramena idem u pećinu. Nego ja ću da, što ti kaže, lajkujem ili da priđem i tako dalje. Ti ako mi se nasmeješ, prihvatiš piće i odeš sa mnom na 3 večere, ko je koga izabrao? Ja sam samo ponudio. Ti si izabrao. Tako da, to je uvijek problem u nama. I što najgore, nastavila si da budeš u tom odnosu koji te poriče ili ponižava.
E sad, kako da izađemo iz toksičnog odnosa? To je jako važna tema, jer ljudi se nekako zapletu pa kažu pa jaka nam je hemija, pa mi se sviđamo jedan drugog, on se mi sviđa, pa ne znam, ima dobar posao, društveno smo kompatibilni. Međutim, odnos između nas je nezdrav, nije dobar. Ili se puno svađaju, ili ljubomore, ili jedan drugog poriču. To je jedna od najčešćih zabluda da je u tim toksičnim odnosima hemija jaka, a to je zapravo samo posledica tih stalnih prelaza iz minus u plus fazu. I onda sad da ne idemo u detalje koji se hormoni tada luče, ali dopamin tu igra veliku ulogu, gde ti stalno žudiš za nečim, stalno ti nešto izmiče i onda kada na kratko to dobiješ, ljudi osete zaista to intenzivno zadovoljstvo i euforiju. I mnogi zapravo tu neizvesnost mešaju sa strašću, sa hemijom i tako dalje. Ali zapravo kad pogledaš, sve je to u redu. Ono što je najvažnije za odnos jeste da bude zdrav. To bi trebalo da bude baza, pa onda je super ako smo mi kompatibilni i društveno, i fizički, i finansijski. Ali bez toga da je odnos zdrav, zaista sve ostalo gubi na značaj. Hajde da definišemo zdrav odnos. Ili si ti hteo još nešto da dodaš? A podsjeti me za zdrav odnos. Aha, aha. Mlađa si. Da. Zanimljivo mi je ovo toksični odnosi. Aha. I možda i to da definišem? Pa, prazan novčanik, prazan stomak i slomljeno srce su tri najbolja mentora u životu. I svi smo prošli kroz toksičan odnos. I da bih ti razvio neku zrelost u životu, ti moraš empirijski da prođeš neka iskustva koje baš i nisu prijatne. Ne samo za ljubavna iskustva, i za poslovna i prijateljstva, prijateljska i tako dalje. Svi smo imali neke toksične odnose i na njima najbolje učimo je sad. Odraz da li smo mi naučili neku lekciju ili ne je koliko se mi zadržavamo u sljedeće i kako prepoznajemo. Mi kad postanemo toliko dobri u prepoznavanju toksičnih odnosa, mi imamo prevenciju. Šta to znači? Znači, mi shvatamo neke i razumemo i vidimo crvene zastavice pre nego što mi izgradimo neki odnos. Tako je. Da ne bih ušli u istu priču kao ranije. To znači lekcija naučena. Zatvorio se krug. Ali šta ćemo sa onima koji ne mogu da odrede, znaš, pa se preventivno udaljavaju i pre nego što su se uverili, pa onda stalno serijski ostaju same mnoge devojke ili mnogi muškarci, upravo zato što su puno puta bili povređeni i nemaju, prosto ne umeju da prepoznaju i sami sebi da veruju šta je dobro za njih. Da, to je trauma koja je narušila verovanje u sebe i ličnu percepciju. Ne veruju te pretpostavljam pričam o ženama, međutim ima takvih muškaraca, garantujem dosta. To je onda rad kod psihoterapeuta, to je onda rad na sebi. Dok se ne stabilizuje ta osoba, dok ne počne da veruje u sebi, dok ne vrati ljubav prema sebi, dok ne vidi ponovo svet optimistički, kad se ta osoba promenom sebe će da promeni okruženje i promeni se sigurno nekoga iz tog okruženja koje će da izabere kao partner. Tako da uvek je prst prema sebi, ajde vidimo šta ja mogu kod sebe da promenim, da mi se ne bi desilo to pre toga, pre prsta u sebe je osvješćavanje. Aha, ja više ne verujem sebi. Aha, ja stalno bežim od nečega. Aha, vidi, ono što sam mislila izgleda da nije tako. I to mi se potvrdilo tri puta. Da. Čekaj, da ne bi bilo četvrti put, prst ka sebi. Dobro, ajde vidimo kako se to vraća. Da. Da definišemo, Divna, šta je to zdrav odnos i samim tim je šta je to nezdrav, odnosno toksičan, zatrovan odnos. E pa ono što bi bilo negde prva stavka koja negde definiše zdrav odnos jeste uzajamnost. To je ono što nedostaje tim toksičnim odnosima. Uzajamnost znači da zapravo i ti i ja u taj odnos ulažemo i da ne postoji samo jedna strana koja nešto uzima za sebe, a druga koja daje, koja spašava, koja pomaže. Koja oprašta. Tako je, koja oprašta, koja izlazi u susret. I s druge strane, doslednost. Jer ono što je u toksičnim odnosima prisutno je ta stalna promjena dinamike. Mi smo čas u najboljoj mogućoj fazi, volimo se najviše na svetu, onda se mrzimo, onda se ne javljamo, ghostujemo i tako dalje. U zdravim odnosima toga nema. Zdrav odnos je dosledan i ti drugu osobu poznaješ, znaš šta možeš da očekuješ na neko svoje ponašanje od nje. Ali obe osobe treba da budu zrele za tako nešto. I zdrave. Jer ti imaš masu ljudi koji su toliko navikli na toksične odnose da on ne ume da se snađe ako mu neko ne pravi ljubomorne scene, ne kontroliše telefon ili ne radi sve ono što ne treba da se sumnja u njega. I smatraju da i taj neko ne voli dovoljno zato što to ne radi. Da ih prepoznaju kao ljubav. Tako je. One menjaju definiciju ljubavi tako što ako nisam ljubomorna, ako stalno ne patim, ako ovo vamo tamo, to nije zaljubljenost, to nije filmska priča, to nije Hollywood.
tu svi grešimo, zato što je nama kroz medije predstavljeno da je ultimativna ljubav je 100 padova i uspona u mesec dana, 100 svađa, 100 prepirki, 100 odvojenosti, 100 neizvesnosti, 100 ljubomora, pa mi se desilo ovo, pa junak, otpad su se sreli, slučaj. Da. To ne postoji u realnom životu. To nije zreo odnos. Da. I drugo, još jednu stvar da pomenemo. Mnogo puta su filmovi zapravo opisali narcisoidne manipulatore i psihopate kao neke top frajere za kojima žene, koji lome ženska srca. Zapravo su to tipovi za izbjegavanje. Skoro sam čitala Marko Braković za neku poznatu seriju, ali sad ne mogu u ovom momentu se setim koju, opisao kako je svaki muški lik u stvari narcis. U pitanju je neka porodica. Strana je serija u pitanju i veoma je popularna. I zapravo, čovječe, pa ti ne možeš da postavljaš za ideal nekog takvog muškarca. Čak i ako ga sretneš, beži od njega. Mi živimo u narcističkom društvu, to je činjenica, i da se takvi ljudi danas favorizuju i često ih privlačenim čini to što su na visokim položajima. Mm-hmm. Jer da bi ti uspeo u nekoj velikoj korporaciji ili biznisu, ti moraš da budeš prema na neke stvari koje zapravo osoba koja je zdrava neće možda tako lako raditi ili će trebati više tako vremena. Da manipulišeš, da otpuštaš ljude, je. Da nefer posluješ, da smeštaš. Nemaš empatiju, nemaš nikakav odnos prema drugima u smislu meni su važne tvoje potrebe. Ne, važan sam ja i potpuno je legitimno sve što opravdava moj cilj. Da. I onda takvi ljudi jako brzo napreduju i onda samim tim postaju, kada gledamo sa strane, sve privlačni. A često su vrlo harizmatični jer znaju kako da komuniciraju. Onda kada neko gleda sa strane, reći će pa da li je moguće. Sigurno je problem u njoj čim nije uspela sa takvim muškarcima. Da, da, da. Ima ih dosta i u vojnim vrhovima, ima ih dosta ne samo na menadžerskim, odnosno upravljačkim pozicijama, ima ih u politici, među advokatima, lekarima naročito, a kažu i među novinarima da ima dosta da narcisoidnog poremeća. Ja sam baš istraživala dosta opsežno taj fenomen jer sam sama bila žrtva narcističkog zlostavljanja. Također, mislim da smo danas svi, ja ne znam da li postoji neko ko se bar nije očešao nekog narcisa, makar poslovno. Nemanja, što kaže tvoja devojka? Jel ti nisi jedan od njih? Pa, morat ćeš da pitaš nju. Ja ne bih volao da odgovaram umjesto moje devojke. Mislim, izvini, šalim se. Ovo mi je bio intro da kažem da imate jedan novi projekat, vas dvoje, jel tako? Na istoj strani. Da. Ja sam sa mojim velikom prijateljicom, Marijom Hadžović, Harmonije duše, na Instagramu napravio na njen nagovor jednu humanitarni YouTube kanal, koji se humanitarni zato što sva sredstva idu za osnaživanje žena. I mi muško-ženske odnose, što me jedva naterala, smo stavili kao svaka emisija, i ono što radimo je stičujemo ili komentarišemo viralne videe na TikToku, na Instagramu, na YouTubeu, gde u nekim podcastima, ovakvim emisijama, ljudi pričaju o muško-ženskim odnosima. I onda ćete čuti Marijinu stranu, koja je ženski princip, psihoterapije i tako dalje. I čućete onda moju stranu, koja je obrnuto, ali iskustveno više. Međutim, ono što je najvažnije, i da se slažemo i da se ne slažemo, je da smo na istoj strani. Tako da je sve to jedan jako lep primer kako prijateljstvo, ljubav, ko šta god, može da funkcioniše, jer smo ti i ja u istom timu, mi smo na istom stranu, mi smo u istom odnosu. Da. Ne moramo da se slažemo. Tako je. Jer ljudi često zapravo se jako mnogo konfrontiraju i čim nastane neki, to je još jedna od zabluda u partnerskim odnosima, to je čim nastane neki problem ili nesporazum, od ovog drugog se pravi neprijatelj. Mnogo ljudi ima, muškaraca i žena, kojima mozak prosto tako funkcioniše. Čim se nešto ne slažemo, čim ja mislim da si ti nešto protiv mene, možda i nisi protiv, samo se nismo razumeli, dakle, ili sam ti ja nalepila da si zbog tog postupka ti zapravo protiv mene, tu se zauzimaju se protivnički tabori. Šta mislite, kako to treba da se prevaziđe? Tako što shvatimo da smo na istoj strani. Evo, da, ne, nego samo ono što sam rekao, to je ključno. Komunikacija, emocija. Znači, čim se to desi, odmah treba da prekineš razgovor i kažeš, ja se sad osjećam kao da smo protivnici. Da. To niko neće. Da. To niko ne želi. Znači, tu se argumenti u zdravom odnosu, kod zrelih ljudi, zaustavljaju i onda počnemo se bavimo tvojom emocijom. Zašto se ti osjećaš kao da sam ti ja neprijatelj, ja te volim. Znači, meni to nije u interesu. Komunikacijom koja je, čekaj, dosta, ovo mi je granica. Zašto mi je granica? Zašto se ne osjećam više dobro? Da. Granice se tako definišu. Kad se ja više ne osjećam dobro, tu je granica i ja ću da ti je kažem, da ti je verbalizujem. Ono što ljudi rade je ne verbalizuju to,
nisu otvoreni, nisu ranjivi, ne pričaju svojim emocijama, onda je sljedeći stepen, aha, ja moram da odbranim moj ego. Kako ću da odbranim moj ego? Ja ću dati bolji argument. Znači, znaš ono pre dve godine, onda ti ja nisam rekao, a ti sad meni. Da, to je onda ta komunikacija. Jeste. Ego na ego i drugo, davanje pogrešne interpretacije. Neću da komentarišem, ali dajem značenje, a to značenje najverovatnije nije tačno i vodi nas u još veći sukob. Da. I to je ono kada, to je ono kada stavljaš sukob pod tepih i onda se oni gomilaju i više na kraju ni psihoterapija bračna ne može da reši odnos. Sve što dugo odstoji ne može posle tako lako da se reši. Ono što je važno jeste da kad se dese ta neka neslaganja, da ipak postavimo sebi pitanje šta je nama cilj. Da li nam je cilj da pobedimo u raspravi ili nam je cilj da unapredimo odnos. Jer tada potpuno drugačije pristupamo svemu. Često se svađamo da bi pobedili u raspravi, da dokažemo tom partneru da smo pametniji od njega, da smo u pravu, to je ono što je najčešće slučaj. A zapravo cilj bi trebalo da nam bude da mi postanemo kao par jači. I to je ono što je možda jedna od najtežih stvari u partnerskom odnosu, da prestaneš da razmišljaš iz ja i da se prebaciš u mi. U smislu, šta je najbolje za nas, ne šta je najbolje za mene i moje ego. Da ja tebi dokažem kako sam ja pametna, kako sam ja u pravu, kako ja znam kad si ti nešto pogrešio, kako vodim evidenciju, nego šta je dobro za ovaj naš odnos. A to je teško. Da, to je ono što se u coachingu i u NLP-u kaže tri pozicije. Znači, imam moju poziciju, imam partnerovu poziciju i imam poziciju naše ljubavi. A imaš i ono moja, partnerova i objektivni posmatrač. Tako da treba biti mudar u suštini, ali opet da se vratimo na zdrav odnos u kome neće jedan stalno da popušta dok ga drugi stalno uteruju krivicu, jer to je toksičan odnos. Nemoguće da ste uvek vi krivi. A kod narcisa se upravo to dešava, da on tebe toliko okrivljuje da ti na kraju misliš da je do tebe i sve vreme pokušavaš da se promeniš, ne bi li popravio taj odnos, a ne možeš nikako. I sad ova najnovija knjiga nije još prevedena na srpski, bar ja mislim da nije, doktor Keramani, It's Not You. A ona koja je, znači niste vi, nije do vas, niste vi krivi. To je za žrtve narcisa. Nekada jeste, ne kažem ja, znaš, da je svako uvek pravilno postupao. Ali ima jedna još bolja knjiga koju ću, mislim, ovu nisam čitala, ali ova koju sam čitala i koja mi je puno pomogla da prepoznam bahatost i uopšte oko sebe ove nove pojave kako se ljudi ponašaju i narcisi naročito, a to je Znaš ti ko sam ja. Preporučujem vam toplo, ima u prevodu na srpski, knjiga se zove Znaš ti ko sam ja, čuvena rečenica svakog narcisa. Isto je napisala doktor Ramani Durvasula. Ima i Otići ili ostati, isto je nje. I to je isto sjajna za početak negde edukacije o narcisima. A knjiga koju ja mislim da svako ko posumnja da je u toksičnom odnosu da bi trebalo da pročita, zove se Ne ostavljaj me, mrzim te. Tu se zaista onako na odličan način opisuje ta dinamika toksičnih odnosa i kako zapravo, koliko god mi tu stranu koja je često izložena manipulaciji doživljavamo kao žrtvu, i on učestvuju u tome. Dakle, niko tu slučajno ne ostaje toliko dugo i osobe koje se zadržavaju u takvim odnosima ili ponavljaju takve odnose također imaju svoj udeo odgovornosti. Tako da nisu bukvalno žrtve. To je ono što treba se naglasi. Ova poslednja rečenica, zato što je mnogo lakše za bilo šta u životu, da se mi razumemo, sad ne uperim prste na žene, za bilo šta u životu je mnogo lakše da se kaže, e, do ovoga je, ja sam žrtva, postaviš u žrtveni položaj i kažeš, oni su krivi, sistem je kriv, politika je kriv, ja nisam zaposlen zato što ili ja sam ostavljen, ili on je narcis, ili... Čekaj. Ajde, gde je tvoj deo odgovornosti u tome svemu? Tako je. Ja uvek kažem, nije mi kriv oni drugi. Ja sam kriva što sam dozvolila da uđem u takav odnos i da tako se prepustim i da toliko duboko uđem i da ne ukapiram šta mi se dešava. Ili što nisi izašla. Tako je. Ako ti je kriva država, zašto si nisi odselila? Tačno. Ako ti je ne znam ja šta, zašto nisi preduzela nešto? Ako ne voliš svoj posao, zašto ne promeniš posao? Zašto ne, znaš, u svakom slučaju kompleksno, evo dovodi nas, samo da vas pitam da li vam se dopada naša divna voda. Divna, naravno, danas i ti specijalan, kako da kažem, tvoje divno ime odgovara nazivu naše divne vode, zdrave vode Srbije, oligomineralna divna voda koju mi ovdje na Hajpu pijemo i zato smo sve divni i divni. I divni i mlađi, da. I mlađi i mlađi i zdraviji i lepši iz unutra i prosto i sijavamo.
Ali vidiš, ovo mi je sad interesantno, hoću samo da se nadovežem. Vezano za psihoterapiju, većina ljudi kada krene na psihoterapiju, krene da bi promenilo ljude oko sebe. Kako ja sad da učinim da, ne znam, moj partner počne drugačije da se ponaša, da me drugačije tretiraju na poslu, potpuno izuzimajući sebe i svega toga, odnosno kako ja dovodim do ovoga. To ne mora da znači da smo mi odgovorni za to što se neko loše ponaša prema nama, ali smo odgovorni za to što smo u tom odnosu. Šta ćeš ti dalje sa njim? Tako je. I još jedna stvar. Meni ono što se i sviđa i ne sviđa, ove sve knjige što si pomenula, nisam čitao, međutim vidim iz naslova temu. Jer, mislim, zbog toga i jeste naslov. Ono što je meni se sviđa je edukacija, da to postoji, ali ono što mi se ne sviđa je žene koje se identifikuju i koriste tu knjigu da potvrde to što se njima desilo. Pa dobro, nekima se jeste desilo. Da, ali ti čitaš tvoj film. Znaš što će pomoći? Prvo kriviš sebe, kažeš koja sam ja budala, kako ja ovo ranije nisam znala kad je knjiški primjer. Ali ti pomaže da dalje prepoznaš manipulatore i manipulaciju i da ne uđeš ponovo u taj odnos. To je taj deo edukacije što mi sviđa. Pa tako je. Ali objasni to ženama kojima je lakše da čitaju da je se to desilo i milijardu žena i da sad ipak to možda i ne treba da promene sebe, nego je to tako generalno i to je neki... Svi su narcisi, da. I svi su narcisi i svi su... Onda muškarci, kao generalna skupina, su u krivu, a ovdje su žrtve, mi, nas ima toliko, pogleda i knjiga izašla na tu temu. Može biti. Tako da su muškarci krivi. Ali vidi, ima i muškarca žrtava narcisoidnih žena. Znaš ti koliko ima narcisoidnih žena? Ali je problem u tome što u stvari smo mi to trpeli kod kuće, takav tretman. Ili već negde je neko se prema nama odnosio na taj način što je stalno poricao našu stranu priče, poricao ili nije nas hvalio. Ili kompleksno je da se sad ja ne bavim time. I onda mi negde... Očekujemo da se drugi prema nama tako postave. E sad, ti dok to ne prepoznaš kod sebe kao obrazac, ti ne možeš ni da ga promeniš. A kod ovakvih knjiga ne radi se o tome da ti kažeš on je kriv, nego se radi o tome da možeš nadalje bukvalno da vidiš šta ti se dogodilo, zašto ti se to dogodilo i da ti se to ne dogodi ponovo. Mnogi ne mogu da prepoznaju toksičan odnos jer je to jedino za što znaju. I misle da zaslužuju. Tako je. Ili misle svi su muškarci isti. Ili su doživljavali tu u svojoj porodici, gledali to kod roditelja i to doživljavaju kao ljubav. Ne vide ništa pogrešno u tome, pa onda kad se na to dodata romantizacija tih poremećaja ličnosti, kao to neko nedostupan, nedostižan, mi sad imamo puno prepreka da dođemo do tog odnosa, da se izborimo za našu vezu. Tu onda dobiješ osobu koja samo serijski ulazi u takve odnose verujući da će u jednom trenutku uspjeti da ga promeni, što se naravno ne desi. Recimo, meni je ta knjiga pomogla. To mi nikad neće biti jasno inače. Meni je ta knjiga... Ko žena, to... Rade to muškarci, ali ređe. Ne, nego nikad mi neće biti jasno jedna stvar. Zašto je ženama dobro da nekoga promene, u smislu zašto im je to izazov? Zašto im to radi? Žene vole projekte. Vole projekte i vole da na taj način dokažu svoju vrednost, jer to je neka ženska fantazija. Znaš, ono kao loš tip, bad guy, ali sad će zbog mene da se promeni. Znači društvo te je hranilo kroz kulturu, kroz... Tako je. Da dokaže koliko me voli. Ali ne kažem, u stvari, da se vratim, zašto je važno ovakve knjige pročitati, naročito ako ste, recimo, imali posla sa narcisima, to je zato da shvatite da nisu svi muškarci isti. Da su to neki muškarci takvi. Jer dok ne skapirate kakva je ta bila struktura te ličnosti s kojom ste vi bili, koja je vas povređivala, ili serija muškaraca koje ste vi privukli, vi dok to ne shvatite, vi ne možete da promenite fokus na drugačije muškarce koji zapravo uopšte nisu takvi. Jer nisu svi muškarci isti, iako postoji neka vrsta dominantnosti kod onih pravih muškaraca koji žele na neki način, mislim, prirodno da nametnu neki svoj ovaj muški princip. A šta misliš da te pitam u procentima? Gde ima više narcisa? Kod žene ili kod muškaraca? Nemam pojma. Kod muškaraca. Istraživanja kažu da su 70% narcisa muškarci, ali da ovih 30% žena to rade mnogo perfidnije. Da. Žene su emotivno inteligentne. Ja mislim da su žene. Da. Zašto? Zato što društvo aplaudira ženama za lepotu, ali nećeš naći toliko žrtava narcisoidnosti žena zato što muškarcima društvo ne aplaudira da budu žrtve. Nego im je to slabost. Pa da, ali imaš i slabih muškaraca puno. Ima, a to su žrtve. Nisu istaknuti. Mislim, ističu se ovi drugi. Ali drugo, znaš zašto isto među muškarcima? Zašto nekako
društveni odnosi su bili naklonjeni njihovom napretku i prodoru i proboju, znaš. Ali što kažeš, žene dosta manipulišu, odnosno radi se o bilo kojoj vrsti odnosa u kome jedan drugog manipulišu. Tako je, ti da. Ne možeš lako to da prepoznaš šta ti se dešava. Pravo. Zato što si opčinjen svim onim drugim što ti odgovara u tom odnosu i sve se nadaš opet će biti kao prve godine ili opet će biti kao prvih pet meseci. I nekako ne pokušavaš da to vratiš. E, a ono što treba da shvatiš to je da ako nije, ili znaš ono kad se žene zavaravaju kad su u paralelnoj vezi. Da, da on će ostaviti. Da. Istraživanje kaže, ne znam da si ti na to naišla, da sad daleko od toga da mi podržavamo paralelne veze. To nije dobro. To nikako nije dobro. Nije. Ali kažu, ako se on ne razvede u prvih šest mjeseci, neće se nikad razvesti. Tako je, pa zato što... A žene ostaju po 9 godina. Ostaju, ali i to je sad vrlo interesantna tema. Ja znam recimo slučajeve gde su žene po 15 godina čekale da se on razvede i kad se razveo, posle 6 mjeseci su ga ostavile. E tu imamo sad potpuno jednu drugačiju dinamiku gde neka žena zapravo sebe nevredno je dovoljno i veruje da joj pripada da bude druga žena u nekom odnosu. Ja im tu zanimljivu jednu priču. Mi kako imamo taj kanal muško-ženski odnos, tako nam stižu svakakva pitanja. Morate me zvati na taj kanal. Aha, da, nemate kad budemo gosti. Nema veze, jednom ćemo imati. Uglavnom stižu nam svakakva pitanja. Da. I sad ja sam poznat po onako direktnosti i tako dalje. Onda meni Marija prosledi samo pitanje, rekao, ovo je za tebe. Devojka nam piše kako je ona u odnosu, u vezi već dugo godina. Međutim, kako ovaj drugi muškarac joj poklanja mnogo više pažnje i mnogo je bolji i tako dalje. I sad pita da li ona treba da prekine ovo i da krene sa drugim muškarcem. Moj odgovor je da treba da ostavi i jednog i drugog. Prvo, ako se ona dopisuje sa drugim muškarcem dok je u odnosu sa prvom, on je već izašao iz priče. Da. A drugo, ako taj muškarac uđe s njom u novi odnos, a ona je taman izašla iz drugog i bila je u drugom dok se dopisivala s njim, taj odnos je osuđen na propast. Tako je. Misliš, znači, ovo će da sumnja da će se ponovno... Ne samo to, nego iz koje energije ona ušla u to. Znači, da. Ona se već dopis... Ona je pokazala kakav je čovjek što se već... Muškarci to stalno rade. E. Mislim, najveći broj muškaraca to stalno rade. Muškarci prvo nađu sigurnu drugu stolicu, pa onda napuštaju prvu stolicu. Ono što je moj savjet bio je obojicu izbriši, napusti, kreni da radiš na sebi, nek prođe godinu dana i onda izberi trećeg, ta ćeš biti srećna. E, ali žene, obično žene misle da im je sigurno ovako, kao i muškarci. Ljudi prosto, znaš, ne daju sebi vremena da se oporave, nego idu iz veze u vezu. Muškarci pogotovo. To je jako pogrešno. Žene su u stanju da odu i da nemaju nikakvu rezervnu opciju ako su stvarno nezadovoljne, a muškarci u većini slučajeva, naravno, ograđujem se, to urade tek kada znaju da imaju negde sigurnu B varijantu. I to su možda i te situacije kada i ostanu sa tim drugim ženama. To je uglavnom kada žena sazna pa ga ostavi, a ne zato što je on stvarno ostavio ženu zbog toga. To ima ali takvih... ja se ne slažem, ja nemam takvih primjera u okruženju. Zato što je muškarcu je kad je onaj single life, što mi kažemo muškarci, jaj, konačno taj single život. Znači ti kad si izašao iz neke veze, ti imaš društvo, ti nagrađuje mnogo više slobodu nego ženama. Ženama single life je, ok, jedan, drugi, treći muškarac, ti si već etiketirana. Yes, da. Kod nas muškaraca nije tako, nego si, što je pogrešno, jako nagrađen. Tako da muškarci će mnogo ređe da uđu iz veze u vezu bez da iskuse onaj med, nego žene koji društvo i ovako je, ona hoće da pripada, ona hoće, ako ne pripada, ako je single, društvo pokazuje prstom, ona to neće, ajde da pređemo onom u drugu vezu. Tako je, ali ne samo to, nego žene zaista istinski žele novi odnos u kome će biti prepoznata, priznata, voljena, viđena, da te vidi neko, a ne da kroz tebe, da te pažljiv, da ste uzajamno, što kažeš, uzajamnost, pripadanje. A s druge strane, društvo, mediji, kako god, veličaju mušku slobodu, mustang trči, neuhvatljiv, neukrotljiv, ne. Tako da... Da, ali šta ćemo skroz... Ali muškarci jako često vrlo slobodno žive iako imaju veze. Partnerke, mislim, da. To je neverovatno koliko ima, kako da kažem, neverstava, da to tako nazovem, staromodno. To nam je onaj reptilski deo mozga, što ja kažem. To nam je onaj homo sapiens, to nam je onaj u životinskom carstvu što i dalje živi. Pogledajte malo životinsko carstvo, to je biologija napravljena. Muškarac ima 3-4 porodice, dok žena ima jednu, nikad nema dve. Tako da, to je taj deo gde mi kao homo sapiensi koji smo odvažili u 21. veku treba da se kontrolišemo i treba da imamo norme.
I to je taj prefrontalni korteks koji nam je sad razvijen i koji nam donosi odluke. To je direktorski deo mozga. Ko nema to jako, on pusti onaj impuls, onaj testosteron, onaj nagon, onaj libido, onu biologiju da ga obuzme i zbog toga se dešava to. Ko ima jako ovde, on može da kontroliše, iako ima isti impuls, iako istu biologiju muškarci, ako im se ugasi biologija tamo, napolje, ugasit će se i sa odnosom i sa partnerom. To vam garantujem. To je biologija. To su hormoni. Da, što kažu neki psihoterapeuti, da u suštini, i to je živa istina, dakle, vernost je stvar odluke. Apsolutno. Nije gašenje jednog i paljenja drugog. Osim ako si baš toliki nikakav da te niko neće, znaš. Ali generalno najveći broj ljudi koji dobro izgledaju, drže do sebe, koji mogu da biraju, oni biraju da budu verni ili biraju da budu serijski ljubavnici. Ali isto je i sa ženama, isto je stvar izbora. I tu, kada govorimo i o ženskoj prevari, to je nešto što je... Zaista je tesna trka sa time koliko varaju muškarci i koliko žene, samo upravo zbog toga što su žene osuđene u mnogo većoj meri, one to više kriju. Muškarci se otvoreno šetaju, mislim, znamo svi sigurno za neke primere gdje idu otvoreno i sa ljubavnicama po ručkovima, restoranima, putovanjima i ni ne trude se da to sakriju, dok je kod ženske prevare ipak malo drugačije, ali suštinski vernost je zaista u današnje vreme isključivo stvar odluke. Ali zašto mislite da su danas, naravno, dostupno je, ali zašto ljudi ne mogu da budu sigurni da im je ona jedna? Jel to znači možda mi ovaj kod kuće nije dovoljno dobar ili je to potreba da se ipak potvrđuju kod drugih, da ponovo dobiju validaciju da ja sam super, ja sam poželjna ili poželjan ili ne znam šta? Verujem da ima i toga, ali mislim da u ovo digitalno vreme mi svi živimo u iluziji da imamo jako puno izbora i da kad si s nekim ti propuštaš tamo ko zna kakve, muškarce, žene i tako dalje, onda kada dođe neka kriza pomisliš, ma lako ću ja to da zamenim, vidi kome sve čeka, dovoljno je da uđeš na društvenu mrežu i da vidiš različite primere. I ono što jeste negde istraživanje pokazalo da danas ljudi uglavnom nisu nesrećni zato što imaju objektivne razloge u vezama, nego zato što veruju da bi tamo negde mogli biti srećni. Da, to očekivanje, to što smo mi zamislili, taj zamišljeni neki onaj savršeni ili ona savršena kojeg nikako da nađemo u stvarnosti. Šta ti kažeš, kako da pojačamo samopouzdanje sa obzirom na to i da si, mislim, i edukator i sam si radio dosta na sebi, svakako da nisi uvek imao toliko sigurnosti u sebe kad si bio mlađi ili su bile faze u kojima si pao. Dakle, kako da ljudi ojačaju samopouzdanje da bi stvarno mogli da ulaze u zdrave odnose, da zavole sebe, da imaju samopoštovanje. Ne sad ono lažni ego, jo vidi mene kakav sam u ogledalu napumpovan, a ovamo kad se susretnem s nekim, meni se pojavi sve one moje nesigurnosti, sve ono što mislim da kod mene nije dovoljno. Samopouzdanje se jača radom na sebi. Nema tu šta. Pomeramo po centimetar, što ja kažem, tri dimenzije u životu. To je fizička dimenzija, materijalna, to je duhovna dimenzija i to je mentalna dimenzija. Ti koliko se pomeraš u radu na sebi, imaš više samopoštovanja, ti imaš više samopouzdanje. Samopouzdanje se narušava s druge strane upoređivanjem sa uvek boljim od tebe. To nam mnogo društvene mreže čine onako uslugu da mi možemo u svakom trenutku se uporedimo sa nekim milionerom na nekoj jahti itd. Ako je to tebi sistem vrednosti s kojim se ti takmičiš, ti ćeš uvek izgubiti. Ako se ti takmičiš sa tvojim prošlim ja, ti si negde, ako radiš na sebi, uvijek u pobednik, ali tako? Pobednici imaju samopouzdanja. I to je neki put koji treba da se shvati tako. I ja, niko se nije rodio sa samopouzdanjem, ni sa nekim jakim samopoštovanjem. Mi smo bili na početku tabula rasa, pa smo onda imali neki eksperimentalni period kroz odrastanje i tinejdžerski period i svi smo se formirali u neke ljude i ono što je formirano je to percepcija o samom sebi. Kakav sam ja kad ostanem sam? Kakav sam kad se pogledam u gledalo? E, kad ti kažeš kad se pogledaš u gledalo, ja te poštujem. Da. I imam samopouzdanje da ćemo mi, šta god da se stresi u životu, da će da bude okej. E, to je prava definicija samopouzdanja i samopoštovanja. Da, vrlo često su i roditelji nas terali da se poredimo i upoređivali. To je nešto što danas savremena psihologija upozorava, da to ne radite, da ne upoređujete decu sa mlađim bratom, starijim bratom, sa drugom iz škole, drugaricom ili nekim tamo ne znam kim, nego da probate da podstaknete dete da ono samo po sebi postane bolje, a ne da se osjeća još gore zato što je neko tamo drugi bolji od njih. Divna, imaš jedan zanimljiv post koji kaže da ne možemo da
čekamo da samopouzdanje dođe samo od sebe, nego da treba da se izlažemo izazovima i usponima i padovima i kako da kažem, i gubicima i promašajima. Zato što ljudi pogrešno veruju, uradit ću to kad budem imala samopouzdanje, a samopouzdanje je zapravo posledica. Ono nije preduslov da ti nešto počneš. I da se poredimo upravo ovo što Nemanja kaže sa nekim milionerima, sa ljudima koji nam deluju kao ljudi koji imaju neke super moći, kao on je to mogao, ne zato što je zapravo isto tako bio nesiguran i prolazio kroz neku neprijatnost, nego verujemo da njima to bilo lako. A zapravo samopouzdanje dolazi onda kada ti prođeš kroz tu početnu neprijatnost i izađeš iz svoje zone komfora i dođeš u onu zonu rasta, gde odjednom to novo postaje tvoja zona komfora. Kako da prihvatimo kad nas neko neće, da se vratimo na ono, znate, jer najveći broj ljudi se i ne upušta u odnose ili ne pusti da dovoljno se odnos razvije jer se boji šta ako ga ovaj odbije. Ne doživljavati lično. Kako da prihvatimo kad nas neko neće? Moramo da redefinišemo da to nije gubitak, nego da je čak i lekcija. Ono što ljudi uvek misle da su izgubili neko vreme. Znači, ja sam žrtvovao neko vreme u nekom odnosu i sada me neko neće i kako ja iz toga da izađem kada je već toliko vremena prošlo. Ono što mi dobijamo je drugo novo vreme sa tim novim iskustvom koje se zove lekcija. Tako, izvini što ti upadam u reč, tako mnoge osobe koje su nezadovoljne u svojoj vezi koja traje 9 godina ili 5 godina, sad misle pa ne, ali treba da se venčamo. Pa kažemo, zašto kad nije dobro? Pa kao, pa kad sam već ovoliko vremena izgubila. To je ono emotivno. Kažem, nisi izgubila, nego si živela svoj život. Ako si gubila vreme, ti si onda budala. Ako nisi završavala za to vreme fakultet ili radila na sebi ili se bavila sportom ili održavala prijateljske odnose ili tražila sebi mesto u društvu kroz neku karijeru, pa onda si stvarno gubila vreme. To vreme izgubljeno je u stvari životna lekcija i nešto što ti je, ako neko veruje u sudbinu, bilo suđeno da potrošiš to vreme da bi naučila nešto što je mnogo bitnije, što te sprema za sledeću fazu života. Sledeća faza života je da ne ponoviš tu lekciju, nego da sa tim novim znanjima ideš u nove avanture. Život treba da bude sadržaj. Život nije lep, ružan i tako dalje. Sve je. Ali sadržaj, da se što kaže divna, da se upuštaš u avanture, da se upuštaš u nove lekcije, što da ne. Nekom ste vi lekcija, neko je vama lekcija. Svi smo to iskusili. Što imate veći sadržaj, imat ćete više iskustva i bolje znanje za nove avanture koje će biti lepše. Divno, što ti kažeš, kako da prihvatimo kad nas neko neće, u smislu ili nas samo malo je hteo pa posle nas više neće ili nas je otkačio ili nas je ispalio? Ja mislim da je jedna od jako važnih stvari u životu da shvatimo čega nas sve neostvarenje nekih želja čuva. U smislu, budite zahvalni svakome ko vam je na vreme pokazao da vas ne ceni dovoljno, da ne želi da bude sa vama. Svakome ko je pokazao da nije onakav kakvim se predstavlja, ko se nije javio nakon 2 sastanka i odmah vam uštedeo vreme koje bi možda proveli sa partnerom koji uopšte nije za vas. Sve što nije onako kako bi trebalo da bude super je da se sazna što pre. I to kada vam neko pokaže da vas neće, zapravo je velika usluga. Jer neko može da vas neće, a da vas zavarava, da vas hoće i da vas drži u toj nekoj neizvesnosti. Tako da je to sjajna stvar kada se desi. Ili da vas drži u rezervi. U rezervi. Ovoj beda. A vi se sve vreme nadate kao samo još malo i on će uvidjeti sve moje. On će shvatiti, ako ja dovoljno volim, koliko ja mogu da mu pružim i shvatit će da sam ja ta. Postoji jedna zanimljiva priča, tačnije paradoks, koji je paralela je urađena preko vožnje kola. Recimo, ako je kilometar nešto daleko, ti ćeš da otpešačiš. Međutim, ako vidiš da je kilometar i 100 metara, ti ćeš da sedneš auto i otićeš tamo. U autu ćeš mnogo pre da stigneš na kilometar 100 nego da otpešačiš na kilometar. Tako i u odnosima. Ako je tebi odnos dovoljno da ti nije toliko stresno, znaš da je toksičan, znaš da je pogrešan, znaš da, ali što žena onda ne tuče me, ne vara me, ne. I onda ostaju dugo, prave šetnju od tih kilometara. Međutim, ako je odnos, neko me je pretuko, ne daj Bože, neko me je prevario, tako dalje. Vi uštedite, sednete u auto i pređete na kilometar i 100 za ovako. Nema šetnje do kilometra koje traje. Nekom traje 10 kilometara te peške. Ako vam neko nešto uradi, zahvalite mu se na ušteđenom vremenu i brzo naučenom lekcijom. To su sjajne stvari. Mi s tim idemo dalje. Seli smo u auto.
I dodala bih još jednu stvar da kada se neki odnos završi, neka veza ili brak, jako je važno da se izvuče ta lekcija i pouka, a ne da se nastavi sa mržnjom i optuživanjem onog drugog koji je za sve bio kriv. Ok, možda i bio kriv, ali da vidimo šta sam ja naučila, čime sam ja doprinela, kako sam se ja to možda pogrešno postavila i dozvolila da se dovde dođe, šta ja mogu bolje od ovoga. I hoću da te pitam, Divna, kako važna tema, kako da promenimo fokus sa muškaraca ili žena, partnera, partnerki koji za nas nisu dobri, koji su loši, koje smo do sada, kako kažeš, privlačili ili, ili nailazili. Birali. Ili nailazili, mislimo nailazili, stalno nam se takvi dešavaju. Kako onda da to ukapiramo i da promenimo fokus, da primetimo ove drugačije koji nam više odgovaraju, da nisu svi isti? Znaš kako kažu, najbolji način da proceniš da si napredovala je kada tvoj bivši više nije tvoj tip muškarca. Eto je to. Bravo. Kada te više ne privlači nečije odbijanje. Jer paradoks je, mi mislimo da svi težimo srećnim vezama, ono što se nesvesno dešava, da mi težimo poznatom. Ako smo mi kao deca ili u nekom formativnom periodu bili izloženi tome da nas neko odbacuje, odbija i to doživeli kao ljubav, mi ćemo to tražiti. A možda nas je odbijao samo zato što je prezauzet, ima drugo dete, još tu. Znači, hoću da kažem, mnogi roditelji su to potpuno nesvesno radili i zato toliki broj nas ima tu traumu odbačenosti. Tako, i strah od odbacivanja, jer tebi je u tom periodu jako važno da te neko vidi, da budeš primećen i viđen. I tu, i kada je reč o kritikovanju dece, isto je jako važno kada kritikujemo, da kritikujemo nečiji postupak, ne nekoga kao biće. Ne, ti si takav, ti si ovakav, ti si nevaljao, ti si opet... I onda dođemo do toga da kad nas neko neće, mi mislimo to znači ja ne vredim. Možda mu samo traži nešto drugo. Možda ti čini uslugu što te neće. To nema nikakve veze s tobom u najvećem broju slučajeva. Možda i sam nesiguran. A možda i sam nesiguran i najverovatnije, verovatno dovodi do toga da ti uštedi jako puno vremena i da te štedi nekih možda neprijatnih situacija koje bi imala u tom odnosu. Tako, ili mu je možda trebala potvrda kvaliteta, da li može da prođe ili jednostavno... Šta god. Puno vam hvala što ste bili danas u emisiji Male stvari. Ja sam ovdje dosta teza napisala, ali mislim da smo onako baš... Da smo bili sadržajni. Ja mislim da smo bili sadržajni. Ne znam šta bih pre od ovoga izdvojila za društvene mreže naših Hype, TikTok, Facebook i Instagram kanala. Sigurna sam da će naš portal Hype TV RS i Hype TV BA imati mnogo zanimljivih tekstova iz ove emisije. Hvala Divni Milovanović. Jesi ti coach u stvari? Za sada da, uskoro psihoterapeut. Wow, eto, Divni i hvala Nemanji Miloviću koji su danas bili sa nama na Hype televiziji u emisiji Male stvari. Ako ste nešto propustili, trk na YouTube. Prijatno i doviđenja. Male stvari.